I čao ljudi, dobrodošli u moj novi video i ove godine vas nagrađujemo sa poklonom. U saradnji sa Pertini Toys delit ćemo vam paketiće. Došla sam po paketiće za devojčice i za dječake i sad ću da ih sve uzmem i da ih nosim kući kod Valentine da vidimo šta nam je to Pertini Toys pripremio. Evo, donela sam moje paketiće. Ova je za Milu. Ova je za Milicu. Valentina, dođi! Evo me! I... Nisu za tebe. Yes. Nisu, to su za decu. Idemo da delimo paketiće. Dobro, ajde, idemo da delimo. Ma ajde pre nego što delimo, da malo curnemo, da ja to potvaram. Ne, to nije lepo ti. Zašto? Pa ja ću da ih sve potvaram, da vidim. To nije pristojno. Pa da vidim šta delim, što da ne. Lepo ih sve potvaram i vidim šta imam. Neće niko znati. Pa ne, pa vidi, upaljena ti je kamera. Pa gledat ćete na YouTube! Joj, upravo ja, si, Valentina. Ti ne razmišljaš? Ne smem da otvorim, ali čekaj, čekaj. Zato ovdje piše YouTube giveaway. Tako da, ovaj možemo da otvorimo. Zato što je ovaj poklon za naše drage pratioce. I dragi moji ljudi, zato što ste cele godine bili dobri u saradnji sa Pertini Toys, poklanjamo vam ovaj poklon. A u ovom poklonu se nalazi... Ta-na-na-na! Set za pravljenje garderobice zimske, šalove, kapice, rukavice i ostalo. A može da se kaže da je ovo i mala mašinica za šivenje vunice, verujem da će vaše bake biti oduševljene, tako da možete ovo praviti sa vašim bakama. I dalje poklanjamo vam jednu Pertini prelepu pernicu, zaista je preslatka i možete svašta unutra da stavite. I za kraj, što je ovo teško... ala je teška skakaonica, gimnastičarka skakaonica za vaše lutkice. Pogledajte kako moćno izgleda. I sve što je potrebno da biste ovaj predivan giveaway osvojili je da napišete neki lep komentar ispod ovog videa. Za 7 dana pinovaću vaš komentar. Znači, izvlačenje je ovdje ispod videa. Obavezno da ne učestvujete bez roditelja. Ja ću sada se pretvorim u baba mrazicu i idem deci da delim poklone. 3, 2, 1, 0! Drugari, stižem vam da vam donesem poklone! I evo ljudi, krećemo po našeg kamermana, samo da vam pokažemo kako smo okitile auto i puna auto paketića. A ima mi sa ove strane ukras. Vidite kako lijepo izgleda. Krećemo. I evo ga naš kamerman za danas. Ma mama! Jej, ti si Deda Mraz. Ćao ljudi, ja sam danas Deda Mraz. Deda Mrazica. Ko je Deda Mrazica? Evo, stigle smo. Ovdje imamo tri devojčice. Ćao! Ćao! Pa vi čekate Deda Mraza ili Tinu i Valentinu? Koga čekate? Jedno i drugo. Ja sam došla da vam podijelim poklone. Srećna vam nova godina. Izvoli Mija. Izvoli Milice. Izvoli Marina. Hoćemo sad otvorimo da vidimo šta ste dobile. Ajde Milice da vidimo prvi poklon šta si dobila. Jao, Pertini slušalice. Jao, i meni bi dobro došle jedne. Ovo su neke puzle, 2000 puzli imaš. Jer ti se sviđa Pertini poklon? Da. Da vidimo šta je dobila druga devojčica. Jao, i Pertini ekologija. To je neka igra društvena da se igraš tamo sa svojim drugaricama. Ovo su isto neke Pertini puzlice. Jao, i Mickey Mouse. Ajde da vidimo šta si ti dobila. Neki krokodil. A to je nešto da bojiš. Isto neka društvena igra. Vau, Meda. Jo, kako je presladak. Vidite kako je sladak. Baš je lijep. Evo, tamo nimaš drugara. Spavljaš njim. Ajmo jedno hvala za Pertini. Hvala Pertini za poklone! Evo ljudi, mi smo se jako obradovali što smo dobile Pertini ekologiju, tako da smo odmah uzele da se igramo. Jer učimo na pravi način da se družimo sa našom planetom.
Eto, podelili smo paketiće kod ove porodice, a ja sam od njih dobila jednu šuljicu. Juho, te pade! Bez Valentina je dobila, izvoli Valentina. Preslatka je šuljica i predivna je porodica. Cure su zaista preslatke. Evo, kucamo. Ovdje imamo jednog dječaka. Kucamo i dječacima. Pa evo, neće. Neće, da idemo. Plate. Juho! Da uđemo. Da. Ajde. Ulazi. A šta je bilo što plače? Neć. Pa ćao, potresla ti nova godina. Izvoli, pa keki za tebe. Ajde, mili, otvaraj da vidimo šta si dobio. Vau, šta je to? Šta si to dobio? Ju, mogu da pokažem i drugarima. Jao, mastermind razmišljalica, Fertini razmišljalica, društvena igra. Jao, kako bi ja vola se igram sa ovim. Dobro, šta smo još dobili? Jao, lopta futbalska. A? Zagrlio je odmah. Jao, molim. Jao, je li ovo košarkaška ili futbalska lopta? A, futbalska. Jel voliš da igraš futbal? Jesi futbaler? Bravo, majstore. Taman, lopta za futbalera. I da li ima možda još nešto? Ima neki auto. Neki auto ima? Wow, dobio si auto. Jo, kako je lep. Pogledajte, drugari, kako je naš drugar dobio žuti džip. Jušto je dobar. Pa zaista su pokloni fenomenalni. Evo ja i drugari Valentina pokušavamo da otvorimo ovog džipčića, ali to je tako dobro upakovano. Pogledajte da mi treba šrafciger. Treba mi majstor da bi otvorila Fertini igračku. Stvarno im svaka čast koliko su igračke kvalitetne i kako su upakovane. Bravo za Fertini. Pa ajmo jedno veliko hvala. Hvala puno Fertini za poklone. Bravo! Evo, predali smo predivan poklon u ovoj porodici. Dečak se jako obradovao. A ja sam dobila pare. Jao, dobila si parica. Ne mogu da verujem. To ti je taman dnevnica današnja. Idemo na sljedeću adresu. Ajde. Evo, sad smo došli. Ovdje imamo jednog dečaka i jednu devojčicu. Ajde, Valentina, idemo da ih obradujemo. Ajde. Alo, došle su vam deda mrazice. Otvarajte. Alo. Jeste vi zvali deda Mraza? Nema ovdje nikoga. Fertini, deda Mraz. E, čao! Ti zvala deda Mraza? Da. Jesi? Ovo je za tebe. Evo, ovo je za tvog brata. Jel možemo samo da uđemo da vidimo šta je dobila? Ajde, otvaraj, da vidimo šta si dobila. Putla si dobila. Wow! Tamo da si igraš sa bratom. Tako je. Uuu, puzzle od 1000 komada. Bravo! Šta si još dobila? Aj, kucu da bojiš. Puca sa vodenim bojama, ali tako? Još ne. Jao, što je lijepa igračka. Šta si još dobila, da vidim? Jaj. Wow, Valentina obožava ova jaja. Jao, hoćeš da nam otvoriš, da vidimo? Da. Ajde, otvori. Ja mislim da se tu stavi u vodu i onda izraste neki jednorog. Ja sam to gledala stalno. I ja isto mislim da je to tako. Sad ćemo da vidimo. Evo. Drugarica nam je otvorila. Treba u vodu, čekaj da vidim. Da, treba u vodu. Vava, i onda za par dana to izraste neki jednorog. Iju, kakva igračka. Stvarno. Znači, od ovog jajeta izraste pravi jednorog. Da. Savršeno. Evo, devojčica će da nam donese vodu i da vidimo da li će se jaje pretvoriti u jednoroga. Stavi vodu, hvala. Ajde, Valentina, stavi. Evo ga jednorog. Evo, došao nam je i devojčicin brat. Jao, šta si dobio? Loptu. Fertini loptu. Vau, kako je dobra. Jel voliš fudbal? Da. Jao, Medu. Jao, kako je lep Fertini Meda. Pogledajte. Jao, kako je mekan, prelep je. Ovo je jako dobra igra, ljudi. Interaktivna Tesla igra. Nagrada za najboljeg igrača potrage. Vau. Ajde, deco, da se igramo odmah. Hoćemo sa ovom Tesla igrom. Ajde, svi da se igramo. Otvarajte. I evo, ljudi, mi smo otvorili našu društvenu igru o Nikoli Tesla.
klasi koja se zove Potraga za pronalascima. Ovdje imamo uputstvo, sad ćemo da pročitamo i da se igramo. Otvorio si jednoroga, Valentina, bila si u pravu, ne mogu da verujem. Jeste, ljudi. Ovo jaje se ipak stavi u vruću vodu i evo, izlegne se jednorog i sad će jednorog koji je ljigav. Ja, još ja da ga uzmem, hoću ja. Kako je ovo dobra igračka, je strava. Inače, Nikola Tesla je bio jedan od najinteligentnijih ljudi ikada sa velikim znanjem koje je stekao kroz učenje, rad i razvoj svojih ideja i vizija. I bio je najbolji drugar sa Mihajlom Pupinom. A najbitnija stvar da je Nikola Tesla izumeo struju. Sad ću ja vama da pročitam par izuma. Bežična telegrafija, neonska lampa, merač brzine i moje omiljeni Teslina kugla. Imam je čak i kod kuće. I ostalo. I evo ljudi, pogledajte kako smo po celoj kući razbacali ovu igru, ali smo uspeli da sklopimo Teslin transformator. I idemo jedno veliko hvala. Hvala Pertini za poklone. Eto, usrećili smo još jednu predivnu porodicu. Deca su oduševljena sa Teslinom igrom, tako da su ostali i dalje da se igraju. A posebno me raduje što su to društvene igre, da deca što manje provode na kompjuteru i igricama. Ovo se odnosilo i na Valentinu. Ba, ba, ba. I sad smo došli kod jedne devojčice. Izvoli Mila Pertini poklon. Ajde da otvorimo da vidimo šta si dobila. Ja u Dura Jastu. Wow, i to u ljubičastoj boji, Valentininoj omiljenoj. Ja, baš je sladak, ja bi tako spavala večeras na njemu. Da vidimo šta dalje ima. Da, kolika kutija, šta je ovo? Ju, puzle. Wow, kako su velike, dobila si jedne ogromne puzle. Ja, ovo je bojanka kao kuca. Jeste, to je kuca i unutra imaš boje razne da ga obojiš. Ja, to ste mogla odmah ti, Valentina, da se igrate, može? Može. Da vidimo što još ima. Ja, meni deluje da ovo neki lijep poklon. Ja. Devojčica, jeste devojčica sa torbicom, pogledajte je, pa prelepo zaista. Hvala puno Pertini za poklone! I evo ljudi, ja sam sa prvom turom kao Baba Mrazica završila, a sad idem kući da se premaskiram u Deda Mraza pravog i idemo ponovo na nove adrese.